Mlađi omladinci Crvene zvezde uveličali su proslavu 9 decenija postojanja fudbalskog kluba Napredak, odigravši prijateljsku utakmicu na stadionu u Belotiću. Euforija povodom ovog meča vladala je prethodnih dana u Mačvi, ali i šire, pa su očekivano na Belotinskom stadionu tribine bile ispunjene fudbalskim sladokuscima i velikim brojem dece. Rezultat u ovom susretu bio je u drugom planu, ali je vođena čvrsta muška borba. Za 90 minuta postignuto je 5 golova, od toga 3 u mreži domaćina, te je utakmica završena skorom 3-2 za beogradske crveno-bele. Ja sam Siniša Lazić, predsednik fudbalskog kluba Napredak iz Belotića. Zadovoljstvo mi je da vodim klub u ovim momentima kad je ta 90-godišnjica kluba i hteo bih da se zahvalim ujedno i velikom klubu Zvezdi koja je došla da nam ukaže to obeležavanje naše 90 godina, da odigramo tu revelnu prijateljsku utakmicu. A fudbalski klub Napredak uspešno se takmiči već 8 godina u međuopštinskoj ligi Mačva. Evo, posle poslednje kola već je u samom vrhu tabele. Kakvi su dalji planovi za klub? Cilj nam je da uđemo u okružnu ligu. Sad vidjet ćemo, druga polusezona će biti izuzetno teška, isto je li još klubova ima koji žele da uđu, pa tako da borit ćemo se do kraja pa ćemo vidjeti. Loše smo krenuli na početku, međutim sad je to uhvatilo neki ritam i trenutno smo na mestu kojem nam i doliko. Uradili smo dosta toga, sad zadnje smo uradili i na strešnicu na tribinama, gde nam je pomogao Savez i mi između sebe nešto i tako fudbalski klub, tako da ćemo uspjeti da završimo to za par dana. Ja sam Nebojša Živanović, inače sam predsednik Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije. Dolazim sa Uba, rodom inače Ub je isto mali gradić sa velikom sportskom tradicijom. Ovde sam dolazio dosta puta u ove krajeve kao igrač i kao sudija fudbalski. Dosta znam ovde, imam dosta prijatelja i odavde trenutno iz ovog mesta je i član izvršnog odbora Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije, gospodin Josipović, koji radi u opštini kod vas u Bogatiću. Od samog dolaska našeg na vođenje Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije 4. novembra prošle godine, mi smo zadali jasne ciljeve sebi, prvo regularnost takmičenja, a zatim i da krenemo sa infrastrukturom. Jer infrastruktura, ulaganje u infrastrukturu, koliko mi možemo kao jedan region i Fudbalski savez Srbije pomaže dosta, tu je najbitnija iz toga što to jedino ostaje. Igrači budu, prođu, ali infrastruktura je ono što je najbitnije za ovu omladinu i naša obaveza je i u društvu i da u decu sklanjamo sa ulica na terene, da se druže. Ne mogu svi biti veliki igrači, ali mogu postati dobri ljudi i dobri prijatelji i tako ćemo i širiti prijateljstvo i van ovih mesta po ostalim regionima. Mi počeli smo reorganizaciju ovih liga, skraćenjem liga zona, popravit ćemo kvalitet sigurno u zonama, tako da ćemo vratiti zone na 3 u narednom periodu i bit će vaši klubovi sa ove teritorije će se takmičiti u onoj staroj zoni Drina. Tako da će mesta poput Bogatića, koji sigurno zaslužuje da igra taj rang takmičenja, imati priliku da se takmiči i da putuju ti momci put Prijepolja, Zlatibora, Kolubarskog okruga i dalje. A samim tim ćemo vraćanjem tih klubova, da ne kažemo seoskih, na mesto tamo gde treba da budu, pojačat ćemo te okružne lige i međuopštinske, jer svi znamo da u ovako malim sredinama najbitnije je imati fudbalski klub, prodavnicu, crkvu i folklor. Eto, tako, izuzetno mi je čast danas da sam tu, vidim dosta sportskih ljudi, moji prijatelja dosta i drago mi je i da ste vi prisutni da ispratite ovakav događaj. Ja sam Dejan Cvetković, sekretar omladinske škole fudbalskog kluba Crvena zvezda, već 30 godina. Drago mi je da prisustvujem u vašem jubileju, drago mi je da smo došli. Naša ekipa mlađih omladinaca, evo samo što nije stigla, tako da će utakmica uskoro početi. Koliko je važno da se u malim sredinama,
ne mogu reći promoviše fudbal, fudbal je već dovoljno popularan, ali da popularni klubovi gostuju. Pa veoma je važno, razumete, zbog naših navijača koji dolaze na utakmice, važno je da deca stiču naviku, da gledaju utakmice, fudbal se uči i gledajući, ne samo kroz treninge, a pre svega je naročito važno da pravimo te kontakte uživo sa klubovima iz unutrašnjosti gde crpimo talentovane igrače. Nema na čemu. Ovo je drugo linije.
Thank you.
Thank you.
Mati! Bua! Marco, ei! Marco! Marco! Mare! Nu, Mati! Vă rog, proști, devojte! Jito! Luda! Uzmite mi neki čips, ne znam. Koji ti se? Uzeti ti malo veći, malo malo. Uzmite mi neki pirik. Naranče ste ne veliko. Good, veliki. Ljudi. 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 Au lado. Je ben. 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 Je Ne, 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 ne,
Nije BMW čuveni, pomenuo je Trombo.
Ej, klinci, ajde sjedite dole, sjedite dole. Ajde!
sam udarim. Ovo bi bilo. Svi ću me osjećati. Ja reko pljuni ga još jedan. Znaš postati super?
Ja,
Ima, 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 ima
mi do gore, mi do onda. Mali, sed dole, mali. Morate se pomeriti ispred kamere, ste, ej. Ovo neće igrati, ovo neće igrati.
Ja,
Rekla tribina. Šta ne ja bio? Ne te je za loptom, ko za bilo? Ajde, bravo, tebi. Ajde, tebi. Ne, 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 Bravo, pre! Lep strej da je. I boja. Ajde, ne manja. Thank you.
malo centra, što tamo bude? Ali ja će da pa. Koliko to daleko granice? Blizu. A nisu na to blizu. Tu je grama je bolje. Što? Da, i to. Što je vam Odkud vam niš čako? Ajde, hvala! Ja, ne želim. Pa ste išli ako se se radnici ne? Još ne volio! Da, ne, vidite što je čak. Ej, uti! Ne moje.
Mateo, koji je rezultat? Da. Evo, mogu ja da sedam? Da. Tu Neki sedam. Da ćeš vama. Da ćeš vama. Ja ti možem. Ko se pita? Kupio sam ti velike čipsi i kruge. I od tvojih para sam kupio sebi, mislim, nove. Ovaj... Ništa ne vidim.
Ej, Bože. Poprvo ti mi razmišljamo. Ja ne bi. Ove, da. Pa bilo. Ovi će da se imiti. Da, svojmo, kako ti će Nije, što se ne... Uza, onaj malo! 80. Nije, što je valda gdje mi? Ko je drži? Zabavata. Ja sam još bio jedan. A znaju. A ovo je svoje. Ovo je pa. Znao sam još. Kako još, Matej sok? Eh? Ja već sam. Znao. Ja mi je svoj. Ja pa te ja sam mislim da je neću da ću da već. Boča, Bojane, pojď da dostavim moj ranac kod mene kuću. Ja sam ovdje, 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 ja sam Mi se da vjerujem u vidi. Ja ne Ajde, ajde.
Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Šta ovo ponesi? Ponesi jednu. Šta misliš, šta? Ne, ovo je malo uzmano. Kad je Francuz da pojela? A, ti si pojela? Evo, to pojela. 60, ti si pojela? 45. Mi smo ono veliko. Ajde! Sad su vidio polfađe. Ne mogu te vidio. Ne, polfađe ne gledaju. Ne možeš prijeći da je belagiško bombo. Za koga? Vidi ja stvari kontra. Bravo. Io so che da niente fatica. Io qua papà con te. Ну, ты знаешь, как все это делать.
Baci! Bacuje! Дай, дай, сейчас подпишу, не надо. Пусть, пусть, пусть. Дай, он чай, надо. Я могу не забавиться. Вот, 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 Ale na tvé paleti ti podejte 3-3, velko. Pati, pošajeme.